Jarac i snaga strpljenja. Jarac je znak koji najbolje zna da se ništa veliko ne gradi preko noći. Dok mnogi jure za brzim rešenjima i lakim pobedama, jarac tiho i uporno slaže svoje cigle jednu po jednu, sve dok pred njim ne izraste zid koji će trajati. Njegova filozofija je jednostavna. Disciplina je sloboda, a odgovornost nije teret, već put do istinske snage. Na prvi pogled deluje hladno, čak i strogo, ali iza te maske krije se srce koje ume da voli duboko i verno. Jarac svoju nežnost ne pokazuje lako, jer za njega ljubav nije igra, već obećanje. Kada jednom pruži svoje poverenje, to je kao pečat na kamenu. Teško ga je dobiti, ali još teže izgubiti. Naravno, njegova težnja ka savršenstvu ume da ga umori. Jarac često zaboravi da i on sam ima pravo da zastane, da odmori, da bude ranjiv. Njegova slabost je što nosi previše na svojim plećima, ne shvatajući da ponekad nije greh osloniti se na druge. Jarac nas uči da je vreme saveznik, a ne neprijatelj, da uspeh nije u brzini, već u istrajnosti i da najviši vrhovi pripadaju onima koji ne odustaju, čak ni kada put deluje beskonačan. Pišite mi u komentarima kako vam se dopao ovaj video o Jarcu. Vaš astrolog i ja.